Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Prvo pitanje postavljam ministru unutrašnjih poslova, gospodinu Nebojši Stefanoviću. Šta preduzima i da li su svesni činjenice da je od 2012. godine u Srbiji 139 žrtava koji su stradali usled mafijaških obračuna, to jest ubistava? Dakle, podaci su katastrofalni i poražavajući u smislu bezbednosti građana Republike Srbije, čiji su životi ugroženi zbog mafijaških likvidacija, i to neretko u sred bela dana u Srbiji. 139 ubistava od 2012. za vreme vaše vladavine se dogodilo u Srbiji, od toga 89 kvalifikovano kao nepoznati počinioci, ne zna se ni ko je, ni šta je motiv. Da bi građani Srbije znali, kako je to bilo ranije, 2012. godine bilo je 7 takvih ubistava, 2013. 12, 2014. 14, 2015. 22, 2016. 24, 2017. 28 i rekord u ovoj 2018. koja još nije završena, 32 ubistva. Dakle, je li to brže, jače, bolje, je li to način na koji ćete obezbediti sigurnost i bezbednost građanima Republike Srbije? Da li je to jedna od stvari zašto je Aleksandar Vučić dobio nagradu za mir? Zlatno glava koji je dodelila nevladina organizacija, i trebali bi da čuju ovi kolege poslovnici SNS-a, nevladina organizacija iz Italije koja je prošle godine ustanovila tu nagradu. Pre njega nagradu je dobio lokalni proizvođač testenina u Italiji. Tu nagradu je verovatno dobio i zbog toga što gradi dobrosusedske odnose sa svim državama u regionu. Ja ne znam da li ima neke države s kojom se on nije posvađao u ovih 7 godina. Svi su nam neprijatelji. Mi nemamo komšije. Kriv nam je svet, kriva nam je Evropa, kriva nam je Amerika. A sa druge strane, šta je odgovor države Srbije Aleksandra Vučića povodom krize na Kosovu? Osim kukumavčenja i kukanja, kako su Albanci, kako je Ramuš Haradina juče posle posete Johanesa Hana rekao da će ukinuti takse od 100% onog trenutka kad Srbija prizna nezavisnost Kosova. On je sinoć na preskonferenciji kukumavčio i rekao: oni su ovakvi, oni su onakvi, oni nas biju, plačljivim glasom. Oni će formirati vojsku 14. decembra ove godine. A šta si ti uradio? Šta ste vi uradili za Srbiju? Sedeli u Rimu 4. novembra sa Tačijem i dogovarali ovaj scenarijo. Građani Srbije treba da budu svesni toga da ovo se dešava danas je scenarijo dole. I da ovi ljudi danas, koji su žrtve ovakve pogrešne politike Srbije, su samo deo predstave Aleksandra Vučića i Hašima Tačija. Oni prave, izazivaju sukob i stvaraju ambijent da jedino rešenje bude pravno obavezujući sporazum, priznavanje Kosova, Kosovo u Ujedinjenim nacijama, i to je poruka koju je i sinoć poslao na preskonferenciji predsednik države. I pitan ga šta je rešenje Republike Srbije na najave od strane albanske strane da će takse biti ukinute onda kada Srbija prizna Kosovo, i šta je rešenje kad formiraju vojsku, jer će je očigledno formirati, ili će to biti samo kukanje? Pa oni su nam uzeli vojsku, pa policiju, pa uspostavili granice, pa ne znam, formiraju vojsku, pa uzet će nam gazivode, i naša država to konstatuje. Nikada Srbija i srpski narod nisu više bili poniženi i uniženi nego za vreme vaše vladavine i vaše vlasti. I to treba da bude jasno svima. I nećete time što pokušavate da se predstavite kao veliki mirotvorci uspeti da preverite više nikoga. Sa koje kakvim nagradama koje plaćate i koje vam obezbeđuju vaši savjetnici, u ovom slučaju Franco Frattini, koga je ova vlada plaćala? Zašto Tony Blair sada ne pomogne Srbiji u rešavanju kosovskog problema? Pa gde su ti prijatelji koje plaćate? Gde je Guzenbauer? Gde su ostali savjetnici Aleksandra Vučića? Nema nigde nikog. Kako to Srbija sa toliko prijatelji u svetu ostala je sama sa sobom da rešava probleme naših građana koji danas trpe
na Kosovu dobro. Kolega Aleksić.